Lokalna samouprava je na konkursu Ministarstva privrede dobila sredstva od 58 miliona dinara za rekonstrukciju 7 ulica u Negotinu, dok će iz lokalnog budžeta biti izdvojeno još 93 miliona. Ekipe preduzeća za puteve Štrabag i Zaječar ovih dana su angažovane na postavljanju završnog sloja asfalta u ulicama Radeta Nedeljkovića i Dositejevoj 2. Tu smo sada već pri kraju u 3 ulice od 7 koliko je po projektu u ovom delu grada dobijeno preko Ministarstva privrede. Završni slojevi asfalta se stavljaju u Profesora Kostića, Dositejeva ulica je završena i Doktora Nešića. To smo znači za sada završili. Naravno još prvi sloj je udaren u još 2 ulice, privodi se kraju. Rokovi su za sada se poštuju i nadamo se da neće ništa da prekine, mada jeste da nas malo vreme, da kažem, usporava, ali sve je u rokovima, tako da će i sav taj infrastrukturalni posao da bude gotov na vreme. Drago mi je što će već ove 3 ulice da budu puštene u saobraćaj. Samim tim ćemo olakšati naravno funkcionisanje naših sugrađana, a u narednih mesec dana nadam se da ćemo završiti sve što se tiče ovog dela projekta. Nakon ovog posla, prema rečima predsednika Veličkovića, predstoji i završno asfaltiranje u ulici JNA. On je istakao da je reč o izuzetno bitnom projektu koji zahteva i određeno vreme, ali i ogroman posao, za što je neophodno razumevanje i strpljenje građana. Za neki 10 dana bi trebalo tamo da se isto završi sloj, tako da će taj deo već da bude kompletno gotov otprilike za nekih 2 nedelje. Ako naravno vremenski uslovi samo nešto ne poremete. Tako da još jednom naravno zahvalno svim građanima na razumevanju, ipak ovo nije mali projekat. Krenuli smo, da kažem, jedan veliki poduhvat i nadam se da će uskoro sve ovo kad bude bilo gotovo da ljudi prepoznaju šta smo sve odradili i koliki je to značaj uopšte za nas. Naravno, pored ovog spoljnih dela, završava se znači celokupna vodovodna infrastruktura i kišna kanalizacija sa naravno uređenjem trotoara i ivičnjaka uz sam asfalt, to jest rekonstrukciju samih kolovoza. Završnim radovima na postavljanju asfalta i trotoara ulicama Radeta Nedeljkovića u dužini od 115 metara i Dositejevoj 2 u dužini od 170 metara prethodili su radovi na postavljanju vodovodne mreže i kišne kanalizacije. Inače, ukupna vrednost kapitalne investicije iznosi 151 milion dinara.